soku i kao, nećete verovati što se dešava. Če ovo je proba pred venčanje. Ja ovaj vlog započinjem, vjerovali ili ne, u 4 ujutru. Ja sam sada stigla iz Beograda i sada idem da spavam, tačnije da skinem šminku i da idem da spavam, zato što kada se probudim, veoma je važan dan, a to je da se udajem. Iskreno, ne znam kako ovo da vam kažem, kako da vam saopštim, jer vjerovali ili ne, znači vjerovali su ti biti u šoku i kao nećete vjerovati što se dešava, kao što ne vjerujem i dalje i ja da se ovom danom dešava. Ne možete mi da postavite o čemu je reč, vidjet ćete u nastavku videa. Tako da, vidjet ćete u nastavku videa šta se to se sprema, šta će biti. Ja mogu samo da kažem da sam uzbuđena i da sam u isto vrijeme šokirana jer se ovo dešava danas, možda prerano. Možda prekasno, u stvari nije prekasno, možda je prerano, ne znam, vidjet ćemo. Ne znam, ja sam ovako u šoku i ne znam da šta vam pričam. Tako da izvinite ako budem lupitala neke gluposti, možda znate da je to sve od treme. Da vam pokažem zapravo o čemu se radi, mislim da ćete se šokirati isto koliko i ja. Ajme na video i obavno lajkite i subscribeite se na moj kanal. Da, došla u Beograd, znači kad vetar dune, ja kao da sam jelava. Tu je Jelena. Idemo sada svi zajedno i ne znam, ja se baš radujem, iako sam umorna, znači ljudi moji, spavala sam svega 2-3 sata, tu je i mama isto. Mama je uspućena, mama gnovo kad dune vetar, na šta liči. Biramo venčanicu, ja sam jako uzbuđena, ne znam, ovo mi je onako mnogo mjelenca i zapomnim se da li nju ili ovdje ima još mnogo venčanica. Ide mi da vam pokažem sada u drugu sobu da vidite kako i tamo izgleda. Mislim da mi je sad definitivno ova favorit, ali sad ćemo vidjeti šta ima još, tako da... Ne znam, šta ti kažeš, mama, koja ti je najlepša? Ne znam, ima divni. Ima i ova, mislim da mi je ova favorit. Volim između ove i ove. Ova mi je lepša nego ona, ali moram samo da vam kažem da imam jako veliku tremu i sad uskoro imamo šminku frizuru, ova će mi biti frizura, ne znam sad da li ćemo možda još nešto namontirati i snimam vam na kraju šta sam odlučila koju ću venčanicu nositi. Mama, šta kažeš? Spremamo se polako za šminkanje. Šta kaže mama na cijelu ovu situaciju? Uzbudljiva. Ajde, još neki komentar, pa ne može. Ajde, kako sam uzbudljiva. Jana, šta da kažem? Ne znam šta bi snašla. Da, bukalo. Će baš biti dobro, jedva čekam da obučem venčanice, da vidim kako se da mi stori. Još malo ide šminkanje. Šminkanje i frizuranje. Ovdje je došlo vrijeme i za voiceover, pošto apsolutno ništa nisam pričala dok mi je šminkala. Uglavnom, radili smo neku neutralnu šminku. Samo prebrojite koliko puta sam rekla uzbuđena u ovom videu. Ja mislim da je bilo 10, međutim prebrojite vi pa mi obavezno pišete u komentarima. Znate da ja inače šminkam i sebe i druge, međutim u ovoj situaciji nisam željela da se opterećujem oko šminke, tako da sam to propustila drugoj osobi. Mogu da kažem da sam djelimično zadovoljna šminkom. Bolje bi možda bilo da sam imala neku jaču šminku, ali sam se odlučila za nešto blaže i to nije nešto u mom fazonu. Ali sve u svemu sam zadovoljna i sviđa mi se kako je to na kraju ispalo. E sada što se tiče frizure, apsolutno ništa nismo radili, malo sam samo počešljala kosu i to je to. Mislim da niste od mene navikli da imam ovako neutralnu šminku, verujte da i meni isto bilo čudno koliko je sada i vama. E, a ljudi moji, moram da vam pokažem i Jelenu. Ispoziraj. Ajde. Kako ćeš da poziraš, da vidimo? Ajde. Kako smo se onako dogovorili? Ovako? Jel da? Bravo. E, slatko. Ti ćeš da budeš. Mlada, da, ja ću da budem mlada. Ću vam pokažem šminku. Šminka izgleda ovako. Kosu, mislim da ću samo ovako da pustim, malo ćemo još srediti dodatno kada se budem obukla, ali da, jako sam uzbuđena.
Opet je došao na red voiceover. Kao što vidite, onu prvu vjenčanicu koju sam vam pokazala, nju sam prvu probala, zaljubila se u vjenčanicu i nju sam na kraju i obukla. Ovdje vam pokazujem i Biedermeier, iskreno baš mi se dopada. Sada je na red došlo zakopčavanje vjenčanice, to jest trebali smo da pertlamo vjenčanicu i ovo je sve ukupno trajalo 10 minuta, možda čak i duže. Ne znam iz kog razloga, ali u ostale vjenčanice nisam ni željela da probam, znači ovu sam obukla i bila sam sezona, ok, to je to, ovu vjenčanicu oblačim. Kod ove vjenčanice mi se mnogo dopada to što je uska i onako lepo istakne figuru tela, a opet je dugačka i dole se onako širi. A želim da čujem i vaše mišljenje kako se vama sviđa ova vjenčanica i kako mi stoji. I ovako, sada smo imali mali problem oko obuvanja štikli, to jest nisam mogla sama da obujem štikle, pa mi je morala mama pomoći. Međutim, i mami je bilo teško da mi obuje štikle, tako da smo se namučile. Ja sam se odlučila za ove srebrne koje imaju manju štiklu da bih mogla da izdržim cijelo veče i pre svega bila su veoma udobne. Na kraju mama se trudila i više nije mogla i ja sam bila ispod zora, okej, daj mi, ja ću, mogu ja sada sama. I sada već ne znam što da vam kažem ovo voiceoveru jer sam bukvalno sve rekla i kao sve vidite što se dešava, tako da ostavit ću vas samo da gledate kako se mučimo. Kažem, ja samo mogu da kažem da sam jako uzbuđena. Obavezno vidite sliku na Instagramu u venčanici. Ja ovaj video odjavljujem tek par dana posle. Želim da vam se zahvalim za što ste gledali ovaj video, da lajkujete ovaj video, subscribeujte se na moj kanal, zapratite me na ostalim društvenim mrežama. Zato što uskoro ću da vam kažem jedno jako lepo i veliko iznenađenje. Ovo je neka moja mala tajna koju već čuvam od januara i želim za koji dan da podelim ovu tajnu i sa vama. Kroz 2, 3, možda čak 4 dana ćete saznati tačno o čemu se radi, tako da uključite zvonce da ne bi propustili koju tu tajnu želim da podelim i sa vama. Tako da ništa, ljudi moji, to je to. Ukoliko nema novih videa, gledajte stare videe. Ćao!